u kombiju i samo što smo došli, možda mi je ostalo 20 km do Dalje u Kragujevcu, mislim smo bili. Kevin mi javlja da mi je burazer upao hipoglikemičnu komu. Ali si ti sad, koji je to psihički moment? Šećer. Sve koji je to psihički moment? Ti sad treba da izađeš na binu i opa, i veš, aha, ti u glavi. Šta li se daš? E, to kad sam uspela da isključim, a to moment. Meni su pre koncerta u Nišu javili da mi je otac. I pitali su me da otkažemo koncert, ja sam rekla ne, nikako. No, to je bilo, to je 2008. Nešto sam ja, nešto nego i šok i sve, ali kako ti kažem, to su neke situacije, to su ti stresovi, razumeš, koji... E, to je ono što pakuješ, da. Ono što ja pakuješ. Jeste, jeste. Tačno se, u Nišu smo, Niš Leskovac. I pitali su me ljudi, hoćete da ovo? Ja sam rekao, pa zato što su i drugi ljudi bili tu pored me, ona bi to radila. Ali bilo stvarno strašno. Ćemo da pušim? Ajmo, strašan osjećaj, no, strašan. No, to, vidi. A znaš šta mi, najviše šta mi je žasa? Burazer, ja sam rekla da ću ja cijel život da imam čuna burazera, pošto smatram da je to je moj brat. Čekaj, ti imaš rođenog brata? Rođenog brata, koji je prvi. Samo rođenog. Imam ja braće i sestre. Ne, ali rođenog... Ali rođenog jednog. Jednog. On je upoznat. Ja sam jedinica. Ma da, Bože zdravlje, nego razmišljam. Koliko sam u životu patila što nema. A to ću vas u bar kao prije ili on će zaliko neke?